ja mislim da sam se sad u ovih zadnjih par desetljeća naviknuo na CD-e, ali sam isto frik koji je odrastao na pločama i bio sam totalno lud za pločama. Bio sam specijalno ljubomoran na svog prijatelja Žmikića koji je imao sestru u Londonu pa mu je slala on dobio 79. It's Alive od Ramonsa. Pa skoro sam se obesil doma u garaži od ljubomore. Ne, volim ploče. Ploče sam obožavao. Samo kaj danas imam i gramofon koji sam nedavno kupil. To neki kaj je onda bil jako skup, a danas nije skup. Imam i nekakvih ploča tih starih koje zbilja, imam ploča prek 30 godina starih koje su mi ostale. Prilično su zgrebane. Jedino one iz 90. iz turneje iz Rusije su 2 put bile na gramofonu. Kupio sam si Rolling Stones ruske, kupio sam si ruske Dorse i ne znam, Elvis Preslija i ovak. Meni je bilo super ko klincu kupiš ploču pa imaš osjećaj da si neke kupilo. Ovo sad danas kupiš neke na netu pa imaš osjećaj da nisi nič kupilo. Onak imaš i veliki omot pa imaš kaj gledat, čitat, onda još sve pa onda si još nak staviš. Mislim, imalo je gušta i taj sound, ako si imao malo bolji gramofon, je bil nekak, nije bil taj digitalni današnji zvuk koji je dosta hladan. Mislim, meni se ne sviđa ni današnja produkcija, sve te moderne stvari su tak ispreproducirane da ti se bljuje, niš nije prirodno, ne? Mi kad smo počinjali kao bend, jako smo dugo čekali svoj prvi vinil. Veslali su nas 6 godina i onda kad smo izdali prvi vinil, bili smo baš sretni. U to vrijeme je bila velika stvar snimiti plejku. Ta ploča mi je užasno draga. Mislim, vinil inače u životu, pa viš da imam gramofon, da imam još ploče doma. Mislim, ne slušam ih prečesto, jer nemam vremena, lakše mi je stisnuti ovo digitalno đubre, pa onda da svira iz njega. Moja prva ploča, koju sam ja sam sebi kupio, ali išel ja stariji moj friend u grad s Kajzerice, ja sam još bil mali pa nisam mogel ići sam, nisam znal gdje je prodavaonica ploča u Zagrebu. Pa je bila 75. sam si kupil Pljuni istini u oči grupe Buldožer, koja je pomogla mom odrastanju da postanem dobar i pošten građanin.